iskušenjem dolazi i nagrada. A što je iskušenje veće, i nagrada je veća. Inne azmel gezai, me azmel bela. Golema je kušnja, smrt e vlada. Ni poslanik naš voljeni toga nije bio pošteđen. A kad se to desi, Allah Dželešanuhu pita Meleka, šta moj rob kojem si evlada uzeo govori? Melek kaže, Hamideke Besterđa, Bože, zahvaljujem ti, i govori ina lillahi ve ina ilehi rađiun, Allahovi smo i njemu se vraća. Bog uzvišeni naredi melekima, sagradite tom mome robu, tom roditelju, sagradite kuću u džennetu i nazovite je kuća za hvalnost. Uzvišenog molimo da rahmetli Rijadu i roditeljima njegovi podari džennet. Hoćete li rahmetli Rijadu havaliti? Pridajem lillahi el fadila. Dženaza, namaz punoljetnoj muškoj osobi nije ćemo čuti na glas. Allahu akbar. Koljena izbaste da lakše primite. Može, drži. Može. Maksimalno desno. Tako. Podaj to. Dodaj ta za redu. Prvo skinu. Evo vam, dodaj. Ja sam čao, ja sam čao.